Reper Mihajlo Verović Vojaž ne krije koliko voli nakit, pogotovo narukvice i satove. Ne štedi kada je ovaj vid ukrašavanja u pitanju, pa tako daje besnoslovno velike cifre novca na isti. Da je istinski zaljubljenik dokazuje i objavama na društvenim mrežama gde se uvek pohvali kada pazari nešto novo. Poslednja objava pokazuje skup sat, a Vojaž je ovom prilikom fotografisao ruku i napisao još jedan. U pitanju je marka Rolex koja vredi 63.550 evra, a poznato je da u kolekciji već ima jedan sat iste marke koji košta 51.500 evra, dok njegova zlatna Van Cleef narukvica stoji 17.500 evra. Nedavno je ponovo na Instagramu pokazao nove narukvice koje koštaju kao jedan stan u Beogradu. U pitanju je nekoliko brendova koje je muzičar nosio na ruci, a sam dve narukvice koštaju po 35.000 evra.